Môj otec, kapetan Vuk Bećković, bio je komandant rovačkog četničkog odreda. To je onaj kamenjar sa desne obale Morače. Kada je kapitulirala jugoslovenska vojska, on se zatekao u Petrovaradinskom garnizonu. A onda je dobio objavu da se za 24 sata izgubi, jer je to već bila teritorija NDH. On je mislio da bude miran, pošto je vojska kapitulirala, međutim, kako se u Crnoj Gori razgoreo građanski rat, onda je on veran zakletvi kralju i otadžbini, već unapred znao svoju stranu. Pošto su moji pređi takođe bili vođi tog plemena, tako je i njemu pripalo da bude komandant, iako je u tom kraju bilo oficira sa višim činovima. Toku rata on je najviše vodio računa o svom kraju i tu nije bilo nikakvih zločina. A na kraju rata se povukao sa ostalom vojskom ka zapadu. Tu je nađena srećna reč, odstupali. Tako da ona nije bila uvredljiva ni za poražene. I bilo je dovoljno kad vas pitaju šta je bilo sa vašim ocem, da vi kažete on je odstupio. A to znači da ako je odstupio, može i nastupiti. Nismo znali za tragediju koja se dogodila u Sloveniji. Tek ovih godina je izašla jedna knjiga sa popisom pobijenih u Sloveniji kod Zidanog mosta. Pa je na jednom mestu zabeleženo da je 18. maja 1945. godine u okolini Teharija ubijen kapetan Vuk Bećković, koji je odbio da se preda. Međutim, oni koji su ove zarobljenike na kraju rata ubijali, oni su čak i knjigu napisali. Rat je u Jugoslaviji trajao nedelju dana duže. A to kad vidite po datumu da ovde piše da je on ubijen 18. maja, a dan pobede je 9. maj. To znači da je Titova Jugoslavija, još dok nije bila priznata, koristila jednu nedelju dana da ubija ratne zarobljenike bez suda i bez spiska. A onda baš ovi koji su ih pobili, oni su ih posle sve vreme tražili i maltretirali familije da bi prikrili taj zločin. Oni su neprestano širili vesti da su viđeni ovde, onde, da su se pojavili u Koreji, da su se oženili, da žive ne znam gde. Tako su i moju majku i celu porodicu sve vreme držali na oku. Tri puta su je hapsili. A uvek šireći te priče, da li se on javlja, da li ona hoće na neku adresu da mu piše. Tako su skrivali taj zločin. I do dana današnjega to je tako ostalo. A ja sam bio sin
tog izdajnika, kako su oni slovili u tom ratu. Moj otac je izgubio 4 brata koji su poginuli idući za njim. Njihova ideologija bio njihov brat. Oni su na početku, čak je neki od njih bili u partizanima, ali kad je moj otac osuđen na smrt u tim prvim po Crnoj Gori presudama nekih mogućih budućih neprijatelja, tako da je on morao da ode u šumu da bi se sklonio od tih takvih likvidacija. A on nije verovao kada je došao jedan kurir da mu kaže da je Arso Jovanović postao partizanski neki komandant. On ga isterao iz kuće jer to nije verovao, jer je znao Arsa Jovanovića ovde iz generalštaba koji se zakleo kao i on i smatrao je da je to provokacija. Mi smo živeli pod tim igom, nismo se mogli sakriti, on je toliko bio čuven, ali sve te porodice, kao što je i moja, bile su izložene jednoj teškoj diskriminaciji. Tako da ti zločini počinjeni u ratu nekako su još razumljiviji od onih koji su počeli u miru i koji su trajali i traju na neki način do današnjeg dana. Pa ne znam kako da počnem od kraja. Recimo, kada se govori o 68. godini, uopšte se ne spominje ovo što ću vam ja reći. Znači, mi smo odmah potrčali tamo među studente, čitali svoje pesme, držali govore. I ja sam tada radio u listu Čik. Ali list Čik se štampao u Skoplju, u Novoj Makedoniji. Tako da sam u vreme tih demonstracija bio dežurni urednik da idem u Skoplje da dežuram. Ali pošto sam već čitao pesme na dvorištu Kapetan Mišinog izdanja, onda je te noći Draža Marković u dnevniku rekao da on neće ići među studente kad tamo ide Matija Bećković i ti takvi neprijatelji. Ja nisam ni znao da je u Skoplje sa mnom putovalo nekoliko agenata koji su iskonstruisali da ja idem u Skoplje da bih pobunio studente u Skoplju. I mada ja nisam u Skoplju nikoga znao, iz hotela sam išao u štampariju i vraćao se. Oni su dežurali stalno sa mnom, ja o tome nisam imao pojma. Ali prošle godine vlasnik ili direktor ovog hotela Square Nine u Beogradu, on mi je kazao kako je on bio tada direktor hotela Evropa u Skoplju i kako je dobio naredbu da ozvuči moju sobu. I ja sam naknadno otkrivao da su meni za petama bili od samog početka. Kad sam stigao u Beograd, stigla je ovde za mnom neka opomena i izveštaj da stiže jedan na koga treba obratiti posebnu pažnju. A pošto ja jedva govorim istinu, treba da smislim to kako da kažem, a kako mi je vrlo komplikovano da lažem,
Tako da sam ja uvek govorio to što sad i vama govorim. I nisam bio zainteresovan ni da vidim taj svoj dosije kada je to sve bilo moguće. Mada kad sam to ovde onda pročitao, mogao sam i da prepoznam ko su ti ljudi koji su se motali oko mene. Ali ja nisam shvatao zašto im je trebalo da me prisluškuju ili prate, pošto bi im ja i bez toga sve rekao ono što mislim, kao što sam uvek radio, jer prosto i nemam ni mašte da se udaljavam od sebe i istine toliko, nego sam govorio ono što mislim. Međutim, komunistička partija nije priznala do sad ni jednu grešku. Ona je proglašena zločinačkom organizacijom u Poljskoj, u Češkoj, u Mađarskoj i Rumuniji, ne znam da li u Bugarskoj, ali ovde nije priznala ni jedan propust. Možda jedino oko Golog otoka. A Solženjicin je kazao da su zločini komunista prema komunistima njihovi najmanji zločini. A ovi koji su trajali 70 godina na sudu, u školi i u knjigama, u udžbenicima, oni nisu prestali. Tako da, recimo, sada je Evropska unija donela rezoluciju u kojoj se izjednačavaju nacifašizam i komunizam. Ja ne verujem da je to kod nas ikad i objavljeno. Možda ta vest, ali ne i tekst. Što će reći da mi hoćemo u Evropsku uniju, ali ne priznamo tu rezoluciju. Ja ne znam da li je uslov za ulazak u Evropsku uniju da se ta rezolucija prizna i da li bi se mi odrekli Evropske unije ako bi morali da priznamo tu rezoluciju. E sad, to je jedinstven slučaj da, recimo, u Crnoj Gori još uvek vlada neki najortodoksniji komunistički poredak. Da sam ja na sahrani mitropolita Amfilohija rekao da je to jedina država na svetu u kojoj postoje antifašističke, a nema fašističkih jama. Tako da, kad bi bila neka jama jugoslovenske vojske u otadžbini, za nju bismo svi znali. A za ove koje su počinili ova druga pobednička strana, ne samo da niko ne zna, nego se oni pojavljuju kao demokrate, kao najveći Evropljani, a u stvari, to su sve jedni isti ljudi koji su toliko žigosali zapadnjake kao reakciju, kao neprijatelje, kao protivnike, da bi sad ti isti bili najveći zastupnici Zapada, a one koji su progonili su nacionalisti, reakcionari i slične priče. Jer je, u stvari, Tito i ceo taj titoizam se naročito bio posvetio Srbima kao sumnjivom elementom, velikosrbima, hegemonistima, monarhistima, već svim tim mogućim atributima. Tako da su, u stvari, istrebili svaku drugu misao. Mnogo je tih anonimnih stradalnika kojih se niko nije setio, ali kad je komunizam završio svoju karijeru, oni su to čuli preko radija.
komunizam je u Srbiji bio u punoj snazi, jači od svega drugog. I oni su se samo presvukli pod neka druga imena, a na drugoj strani, tako reći, nije bilo nikoga. Tako i kad bi vam rekli dajte sad nekoga, postavite koga god hoćete, ne biste ga imali, teško biste ga našli, jer su oni i njihovi potomci bili emancipovaniji, školovaniji, bolje su živeli. Istina, ova strana poražena, ona je imala jedino to da uči. I mi smo sva ta deca tih pobijenih i bezgrobnih vojnika morali učiti. Bila je veliki mit i poverenje u znanje. Ako znaš i dobro učiš, ne može ti niko ništa. Tako da je u Crnoj Gori jedan partijski funkcioner, kad su ga pitali kako mu uče deca, on je kazao uče odlično, kao da su četnička. Jer ova pobednička deca su mislili da nema razloga da uče. Sve je njihovo i živeće bezbrižno i srećno, bez obzira učili, ne učili. Ali se i ova poražena strana brzo priključivala pobedničkoj, jer pobednik nema nikad problema sa pristalicama. Tako da danas možemo reći da vrlo često ima zdravih, boljih ljudi na onoj strani pobedničkoj koji nisu morali da plaćaju taj danak koji su plaćali poraženi. A opet, ako počnete da se nešto žalite, svaki će vam onda reći da to nije ništa šta je on preživeo, iako je morao i redom su tako ljudi se upisivali u partiju i sa tim belegom da su iz tih porodica, oni su morali biti, bili su na neki način ucenjeni i uvek su strepali da će im se to spočitavati.